Možda se ovdje tamo na onu stranu proći. Ima već televizija, bar. Ne. Ako slučajno dođu ni specijalci, oni neće birati koga će tu ući. Možda se vam proći u mahal tamo. Može. Moraš se koga da jedne preskočiti, ali može. Nema veze, sam nek može. Pa neće on Pavlijama ovo ulaziti. Misliš? Ako krenu ovi bjegat Pavlijama, iće i on. Eto vam Hamdin hotel. Eto vam Hamdin. Nikad gost u ovaj lokal više ući neće. Nikada. Ja pive tamo. Ovo je Đukić, sve zakon. Kajem pihać. Ovo neće. Ja si ti rekao, vatom probaj. Ovo je tako. Dolazi 1000 ljudi. Jasu! Neću! Patačka vidi! Ruš, neću! Otkudim kameru! Ruš! Otkudim kameru! Vikram! Vikram! Evo! Brate! Čekaj, nemojte ići, stanite malo, nemojte ići. Čekaj, gdje sad stanite malo. Čekaj, da vidimo kao hoće. Stanite malo. Čekajte, jebo, nemojte tako. Polako, masa narode. Ko ide kako? Plesati, malo plesati. Ja to bi specijalac.
Čujte, zatvrti ova vrata. Ona je dobio. Koji? Da li ispodim palicu? Ne bojte, Bob, što bolje. Ovo, hej! Ovo! Šta sad gori? Pusti dijete, to je jedno, kako vas nije sramata? Pušte se, bol, ne tražite balaja. Kako brani hotela, ne brani vladu gore? Ma ne brani naravno, šta će brani zgradu jebenu, jebeni. Gdje se radi, gledaj, pogledaj što Halo! Halo! Snimaj. Čuvaj, legend! Čuvaj! Ako ti je dijete upati! Koga ne, on moraju privesti bilo koga. Ato! Ne zovem ga, kad dođe pa. Žena mi je diplomirala ekonomista. Nisi na vagi, nisi samo ti na vagi. Ej, biće. Rat nije ni počeo, njega su u Bosanskom Novom već proganjali. A vjerujem ja.